Sieht man lieber was. Pozdrav svima. Evo da zabeležim današnji dan koji je obeležio celu ovu godinu kao najbolji ribolovni dan koji sam imao. Tu je negde oko 10 sati. Možda je danas ujutru. Pecam od svitanja, znači od oko pola pet. I koristim, znači kao što vidite, ove vaftere i pop-upove na sistemu sa hranilicom, znači feeder tehnika je u pitanju sa kraćim predvezima. I od mamaca još sam koristio ovaj stari kukuruz koji ne mogu trenutno da dohvatim. Što se prihrane tiče, ne bi nikog da reklamiram, ali to je prihrana koju sam nešto radim, tako da nije nikakva firma u pitanju, ali sam izuzetno zadovoljan, mogu da kažem, ovo mi je najbolji ribolovni dan za ovu godinu sigurno, a možda i unazad više godina. E sad, pokazat ću vam otprilike šta je riba uzimala danas, šta se dobro pokazalo i ukazat ću na to da je neophodno kod ovog pecanja ovim vafterima i pop-upovima, pogotovo na Zavojskom jezeru, ne znam kako je drugde, da se non stop menjaju. Evo recimo, meni je jutro krenuo sa ovim, znači šljiva, školjka, šta je već, i to su krenuli da uzimaju u startu, i onu frankfurtsku kobasicu, samo da vidim gde je. Ja je i ne vidim, verovatno je to negde po kutijama ostalo, nije ni bitno. Evo to. Znači, sa tim sam krenuo na dva štapa, bukvalno sam imao udarce na oba štapa istovremeno, bukvalno odmah nakon zavac. E sad, nakon nekih sat vremena, prestao je da uzima prvo ovaj, pa onda ovaj, onda je krenuo ovaj red fruit, ovo crveno voće. Eto, to je krenuo da uzima. Intenzivno je uzimala taj. I mango. Znači, nakon toga mango. Situacija se dalje je išla tako da je, znači, ovaj krupni mango koji je po meni bolji. Evo koliko ih ima, nažalost, u kutici. To je primetba proizvodjaču da ja ove, znači, više od pola ne mogu da se... Ne, gde su? Više od pola ne mogu da se koriste jer su sitni. Pazite, ja govorim o primjercima, oko kilograma su, znači, ribe koje sam pecao danas. Tako da ovdje ima svega 20-ak ovih. Za 300 dinara bar bi trebalo više da ima ovih krupnih. I otprilike sam kasnije, pošto sam imao više udaraca sitnih riba ispod 700 grama, koje sam naravno vratio u vodu, krenuo sam da koristim, evo, ovaj ananas, on je malo veći. I tu sam imao krupnije ribe i imao sam malo manje te aktivnosti da bi mogao da manipulišem štapom. Jer sam imao problem, imao sam bukvalno problem da se na tri štapa javljaju istovremeno, onda sam imao kidanja, pa se jedna riba upetlja, druga, ne mogu sam da radim sa tri štapa, pa sam onda jedan po jedan izbacivao iz upotrebe, tako što sam stavljao, evo bukvalno sam stavljao različite ove mamce i ispostavilo se da to radi. E sad ću da vam pustim snimu, imam snimljene neke ribe koje sam izvukao danas, naravno, kao što sam sam rekao, mnogo sam bio zauzet, sam sam, nezgodno je bilo dosta da se peca, ali eto, pustit ću vam te snimke da vidite i malo akcije. Znači, što se Zavojskog jezera tiče, eto, svi ovi mamci pokazuju se idealni. A da, imam ovdje stegao ovaj mango med i on se pokazao dobro. Znači, tu sam, imao sam i nekoliko šarana danas. Nažalost, izvukao sam samo dva, tu oko 2 kg težine. Možda njih 6 ili 7 su otpali, odnosno 3 ili 4 je pokidao. E sad, što se samog sistema tiče, i tu bi nešto dokažem. Znači, za razliku od većine ljudi koji se bave ovom feeder tehnikom, ja koristim taj grubi neko, grublji pribor,
Znači, osnovni najlon je 0,25, a udica je veličine 6, znači pričam za udicu, za trn, evo. Udica je, evo kako, gledajte. Udica je veličine 6, predvez je debljine 0,22, dužine možda 10 do 15 cm. Čak i na tom sistemu koji imam na predvezu 0,22 i na udici veličine 6 ili 8, čak i tu mi spadaju ribe. Čak i tu imam kidanje, evo malo pre mi je šaran otkinuo predvez 22, da bukvalno nisam imao šansu da ga zadržim i pored drila koji je radio. Zašto? Zato što je jezero trenutno, molim to okreni ovdje iznad. Evo, kako izgleda ovdje, pošto evo to je isto dno jezera, otprilike slično izgleda i ovdje dole ispod vode. Znači, to je trava ogromna, gdje se bukvalno peca preko trave, gdje se traži rupa i prolaz, gdje se traži, znači, bukvalno se traži rupa gdje može da se ubaci. Eto, ako uživajte u ovim snimcima mojim od danas i pozdrav sa Zavojskog jezera. Ja imam sitna riba ubaci. Znači sve ispod 600-700, ujebote, ne mogu da pomognem i molim te zdolim izgledati, stvarno ne mogu da izgledam. Ne, zdolim izgledati. Ne možete izgledati. Ajde, pušaj. Lekota! Ajde! Čekaj, da vidimo šta je taj uzo, koji pop-up. Da vidimo koji pop-up, da li se vidi. Ne vidi se, opao pop-up. Ma na bilo koji stavim. Ujebote. Dobre ove udice. Udica veličine 6. A ne kao neki tamo stavljaju 12 i 14. Pazi ovo. Kilo. Dva zrna ambarac. Znači na to oće. Udica ova je možda i preko 6. Udica ogromna. Naravno i ogromna riba. Fajrat. Stavimo veći mamac. Ovdje spao je, evo, mamac. E, taj ćemo ovako da izvučemo, samo da ne padne, da bi se vidilo na šta je upecan. Majko, koliko je. Jao, zakoču se vam. Dobro. Upecaj. Evo ga. Evo ga. Pop-up, naravno, kao i uvek. Komad preko 800 grama. Možda i kilo. Udica šestica, najlon predvez 0,25, to je to.